Dobar dan, poštovani gledalci. Trenutno se nalazimo u Nišu kako bismo snimili novu emisiju Prvo Dadžija. Međutim, sneg, pada. Nismo dočekali ove zime neki veći sneg, ali čini mi se da će sada u januaru to tako biti. Pa, eto, mene dolazim odmah ovde kod našeg prvog kandidata. On je već učestvovao, međutim, tu nešto se nisu poklopili, tako da se nadam da ćemo se ovaj put više dopasti naša kandidatkinja i obrnuto. Idemo da ga upoznamo, pa da vidimo kakav je, kakvu kandidatkinju traži i šta će tu biti. Niš. Dobrodošli u Niš, dobrodošli u Prvo Dadžije. Ja sam Srđan Kostić, dolazim iz Niša. Imam oko 40 godina. Šta znači oko? 44. Radim u jednoj firmi ovde u Nišu. Kad ne radim, volim, izlazim puno. Momački život, provod i tako. Volim da slušam muziku, volim da šetam puno, volim da igram fudbal. Imao sam puno cure ranije i tako da... I tada sam radio isto kao što sada radim, znači imao sam i... izlaske i tamo i ovamo, ali nikada, znači, nisam išao na ovu pravu, tako da. Da li me košta ona? Mislim da nije. Nisam ovo promenio. Pa kad me tako neko pita kakvu damu, ja odmah pomislim na Karolinu Gočevu. To je moj idealni tip, a ove žene, devojke, kako već, to je to. Osim njenog spoljašnjeg izgleda, osobine, pa da nije tvrdoglava, da nije svađalica neka, eto tako, otprilike, da. Može se priča s njom, da je nežna, da je komunikativna, da je neko posebno neki svoj način. Znači da ima nešto u sebi i to je to. Mislim da je kombinovano. Znači izgledi šarom, zavisi koja je devojka, kako, šta. Uglavnom, ajde da se kaže izgled. Znači, umem da budem romantičan, jesam. Jesam romantičan sam po prirodi. Zavisi od osobe. Znači, ako procenim da osoba nije romantična, onda nisam ni ja. Ako setim da jeste, onda umem da budem romantičan i to, baš. Pa ne, ništa posebno. Znači, ako bi radila, ona bi radila svoj posao i običajne kućne poslove. Naravno, ja bi tu bio da je pomažem. Znači, ne bi sad nešto preterano mnogo radila. Nisam takav tip da kažem, ajde sad samo ti radi, ja neću ništa. Pomagao bi. Ja sam Ana, dolazim iz Beograda. Prijavila sam se u Prvo Dadžije, upoznavam s rodnu dušu. Ja volim muškarce komunikativne, držoljubive, džentlmene, visoke, tako koji bi... tako da mi odgovara da razmenimo tu hemiju, energiju, da se nađemo tu na pola puta. Pa ja sam imala jednu vezu, tako dugu vezu, pa sam ono što znam, razišli smo se, ne mora nikada znači da do kraja života da čovek će ostati s jednom osobom, tako da i posle kraja ima opet neki početak. Pa sve zavisi od osobe, ako mi odgovara, meni ništa ne predstavlja drugi grad i tako neka, ili na primer selo ili to, ako mi odgovara muškarac sa kim bi delila ostatak života. Vreme slobodno provodim u društvu prijateljica, prijatelja, u bioskopu. Pa godine mi nisu bitne, bitno mi je da se nađemo. Ako i neko mlađi, ako mi ne odgovara, ništa mi ne znači. Po prirodi nisam ljubomorna i ne volim ljubomorne muškarce. Ovde. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pa gde si, kako si? Ćao, Rena. Pa šta ima? Evo, nema ništa, čekam vas. Jel da, long time no see. Nismo se videli od leta, tako beš? Pa da, leto, juli. Tako nešto, ništa nije bilo s tom mladom? Ne, ništa nije. Pa da, ništa konkretno. Da, ma dobro, čuli ste se malo, ali okej. Dobro, ja sam ti danas zovela novo. Ozbiljno? Plavuša. A, može. A ako je plavo, onda može. To je već rešen posao, jel? Pola. Dobro, jel si uzbuđen malo, ima neki osjećaj koji ti se budi? Pa dobro, s obzirom da nije prvi put, nisam nešto uzbuđen, znači očekivanje postoje, a sad vidjet ćemo. Da. Dobro. Vidjet ćemo.
Šta misliš, kako ćeš se pokazati danas? Sneg je pao, možeš misliti, ti je odlučio da se, da kažemo, ženiš ili da upoznaš ono pravo, ono pade snega. Pa, ja, pa da, da. Pa dobro, odlučio sam da upoznam. Uh-huh. Znači, na ovakav način, među vremenu se ništa nije promenilo kod mene. Uh-huh. Znači, i dalje sam solo. Dokle ću da budem, vidjet ćemo. Pa nadamo se da će to da se završi danas, sutra, to jeste, danas se upoznate, pa kao eto, kroz nedelju dana može nešto budajte. Mislim da je prvo dađe pravo mjesto za to. Jel da? Da, ba. Evo roki. Evo roki. Ajde da nas ne čeka kandidatkinja, kažem ti, hladno je, a i ti da ne iščekuješ. Idem ja po nju, pa se vidimo. Važi, važi. Poželite mi sreću. Ovo je iznenađenje. Pogodi koje. Malo sam hladna, ali zbog snega. Da pipnem još malo. Ja ne znam. Milica, Milena, Ivana. Ja sam pogodio, nisam, a? Pa ništa, onda moram lako da držim sve dok ne pogađam. Teško, teško. Onda ništa. Ali lepo mirišiš. Koji ti to parfum, a? Pa jedan koji opija. Boga mi, već sam opila sada. Morate vidjeti. Ćao. Ja, ja sam Ćao, Ana. Ćao, ja sam Srđan, drago, drago mi je. Evo, možeš Srđane. Ovdje evo, samo može, da... Evo, samo da ja prođem, ako mogu samo malo da se raskomotim. Izvolim. Što je vruće kod tebe baš ovdje, napolju je malo Vrućim. Hladno. Da ću to. Evo, izvoli. Sedi, izvoli. E, hvala. Kao kod svoje kuće. Da. Ja sam se već uselila, ne znam. A jel? Pa da, ovo je super ovako prvo na... Na neviđeno. Tu je neviđeno, tako. A tako je spontano. Dobro, dakle si? Ja sam iz Beograda. Iz Beograda? Da. Baš iz Beograda? Da. A, iz kog kraja? Pa Beograd, Novi Beograd. Novi Beograd tu. E, pa super. Da. Si prvi put u Nišu ovdje? Pa prolazila sam ono, mislim, ali nisam bila u Nišu. Nisi dolazila ovako s nekom namjerom? Ne, ne. Kao sad. Aha. Treba imati nameru. Treba imati nameru? Da. Pa jest. Ovaj, kaži mi kako ti se sviđa Niša. Sad opada pa s njegovako. Pa nisam još onako vidjela tek onako, ali na prvi pogled dobro je. Uh-huh. Ali dobro, kao grad mi je važno, važno da mi se sviđa osoba ovako osoba. Sad. Aha, pa dobro, da. Super. Da, Srđan. Kaži... Šta ti se ti baviš? Pa ja radim u jednoj firmi ovdje Nišu, znaš. Uh-huh. Ma je tako. Ovo ti? Pa ja radim u firmu, imam nekretnine, ali bavim se agencije. Aha, lep, super, odlično. I može da se živi od toga, ne? Pa može, da. Aj, pa dobro. Pa dobro, šta si u horoskopu? Lav. Lavica, tako se znam. Kako što ti znam? Što te pitam kad znam? Pa ne znam, tako mi deluješ. Uh-huh. Pa, sigurno u sebe. Sigurno, da. Dumi se između vodoli i lave. E, da znaš što sam to poznao. Da, tako, pa znači poznam? Ti si, pa vidiš da si pogodio, ti si vidovit. Ja sam udolio. Znači, 25. Pa januara, da. Pa dobro, slažemo se. Pa dobro, vidit ću. Za sad te slažemo. Pa ja vidim da se već slažemo u pići. Po horoskopu. Da. A kaži mi ovaj, u slobodno vreme što radiš, da se baviš, znači čitam. Neki hobi, ali imaš. Čitam knjige. Gledam film u bioskope, družim se s prijateljima, drugaricama i tako. Super. I? Pa ja, kad ne radim, volim da
Da igram futbol, mali futbol. Ranije sam se bavio futbolom. Trenirao sam u FK Radnički ovdje. Naš Radnički iz Niša. Da. Ovaj, volim tenis. Volim, da, kladionice volim, što još volim, volim. Ovaj, atletiku dosta. Da. I tako. Volim, izlazim noću pogotovo. Ovaj, noćni izlazi. Onako momački život. Pa, kad ima, ima, kad nema, nikom ništa. Pa dobro, i to je lepo. Ma da, si se udavala. Si pa bila sam u jednoj vezi, živjela sam preko, onda tako. Pa preko. Smo se razdvojili i onda. Sad sam slobodna. Zato sam si prijavila. Aha, pa dobro, super. Da. Ti ovo prvi put si prijavila emisiju? Bila sam još jednom, ali možda pre 3 godine. Pa dobro, i nisi imao ta sreću sa mladoženjom? Pa ne. A? Ne. Nismo se našli. Nismo se našli. Ja, dobro. Da. Ima vremena. Vidjet ćemo. Naravno. Ništa ne može tako odmah da se... Pa da. A kaži mi koju muziku slušaš? Pa volim i narodnu, i zabavnu, i pop, sve volim. Sve zavisi od raspoloženja i od društva. Na stranu muziku voliš slušaš? Ma volim, da. Šta voliš? Od strane muzike, pop, rock? Pa volim i pop i rock, kažem ti, zavisi od raspoloženja. Ako volim da malo spavam, onda pustim malo umirujuće. Ako volim da igram onako, da pevam u društvu, onda malo veselo. Pa dobro, super. A ozbiljnu vezu nisi imala skoro, osim tog braka? Ozbiljne? Pa sve su to neki način ozbiljne i se raziđeš tako. A neozbiljne se i ne počinju. Pa jeste to, pravda si. A kod tebe kakve si to? Kod mene? Pa ništa, ništa. Isto kao i kod tebe. Znači, ništa ozbiljno. Imao sam ranije ozbiljne veze. Mislim, ozbiljne veze. Da. To je bilo ono, 2-3. Ovako, imao sam nešto, ali nije bilo ništa, što se kaže. Jesi ljubomoran uvezan? Da sam ljubomoran? Da. Ej, pa, dugo nisam bio ljubomoran. Dugo nisam? Dugo nisam. To, a kad planiraš da dođe? Pa ne znam, vidjet ćemo. Znači, ja mislim da čovjek kako je ljubomoran, mislim kad je ljubomoran, mu je stalo te osobe. Ali, znači, gledam da, pošto nisam bio ljubomoran. Dobro, treba da postoji vrsta na bračne, onako to, da bude, ali to je normalna neka doza, da ne bude ono... Ne, preterano, naravno. Preterano, da. Elegantna, komunikativna, prijatna. Prijatnog izgleda, svestrana, sve najbolje. Srđana bi opisala ovako da je komunikativan, perfekcionista, dobra osoba, mislim, pozitivna. Je li hoćeš da te malo naučimo ovo da igramo? Šta? Malo korake, neko kolo koje hoćeš. Kolo? Pa da, isto malo one korake, nećemo mi da igramo sad, nema, treba nam malo i muzika. Može? Da probam, a? Pa ne probam. Ajde, ajde, što da ne, ajde. Da. Malo, malo, naučit ćeš ti sve. Op! Teško. Dobro, ja bi malo brže, ali moram malo tebe da ne bi mi palo. Ajmo šilu. Ajmo, op! Dobro je, dobro je, naučit ćeš. Ajde, bravo. Da probamo još jednom. Ajde. Op! Pa onda idemo tamo. Znaš, idemo jedan korak naprijed, pa onda vratimo se nazad. Aj ponovno. Aj. Opa, idemo. Teško ide. Malo ovako, nema veze ako ti je lakše dok malo ne naučiš. Ide, ide, vidiš kako znaš, a? Taman ćeš da naučiš. Pa dobro, kad dobro se... Dobro, nam je, dosta nam je sad. Da ne probudimo komšije, možda i spavaju još neki dole. Nije loša. Odlično. Sada se sebi iznenadio, maš kako ovo je nevjerovatno. Vidim ja da tebi, a?
sebe se odgovara. Vidiš da znaš? Mogu bi da naučim. Da, ima i ono čačak, čačak, šumadiski, rokerov. Pa tako, učiteljicu ga divno, pa mora, nema greške. Morat ćemo da probamo još neki. Da. E, sad ja tebe da pokažem, odijedemo u kafić, šta misliš? Ajde, idemo. I to dobro kafić, na kafu. Može, idemo da popijemo. Idemo. Ajde, idemo ovamo. E pa, Srki, a? Lepo je ovdje. Lepo se rasposati u samu plesu poslovnog kola. Djeluje na mene, djeluje. A. Kolo ili ona? I jedno i drugo. Jel da? Da. Jel da? Pozitivno lepo se raspoložim, to mi da, se sviđa. Jesu, pa. Kad sam sa vama, uvek sam raspoložen. Uvek. Pravo dađe i čudo. Dobro, a ona? I ona je čudo. Kako ti se čini, malo mi je? Fina, fina, dobro. Dobre, ovaj... Pa, prijetno sam, iznenađen sam. Prijetno, ovaj, fina na svom mjestu, komunikativna, što se izgleda tiče, onako solidno, fina. Visoka po tvojom meri. Visoka, da, bom. To negdje Karolina Gočeva, to negdje taj. Da. Samo Karolina, javi se. Ne, javi se. Samo što nije crna, ali dobro. Ne, ne, to, okay. Inače, fino, fino. Mislim, sve pohvale, prvo dađe uspava puta, dobro. Prete se, verujem tebi, evo ruke, evo ruke, evo ruke, ali opet evo ruke. Idem ja samo i do nje kratko da ispitam, ona se malo raskomotila. Sad čekaj, evo, minut, dva pa dođe do nje. Samo da ja nju ispitam, može? Može, baš, baš. E pa, s obzirom da je ovako i hladan dan, zimski, bukvalno pravi zimski, lepo se setio da odete malo na piće, popijete kaficu, neki topli napitak ili nešto što će da vas ugre svakako. A pošto nema neki izlazak sad po ovoj kiši i po snegu, onda ovako moramo malo unutrašnji deo da se pisati. Malo ste zaigrali svaka čast, natrela si ga da nauči polo konačno. Kaže da mu je to prvi put da igra. I kako ti se čini, jel se snalazi? Pa snalazi se. Mislim da će da nauči sad, da će to da ga zaintrigira, da će to i da voli da nauči. Moguće, moguće. Da. Kako ti se čini? Komunikativan je? Komunikativan i deluje mi da je okej lik i ovako i na izgled, ono, treba biti realan, znaš. Da, da. Ima i visinu kao muškarac i tako, okej je. Pa dobro, tu ste, da. Da. Njemu je to bitno isto da je visoka devoj. Ima neke svoje standarde kao Karolina. Dobro, da. Sad ne znam šta on još misli, ali... Da, tebi pohvalio, mora da ti pristati. Pa dobro, i ovako me je hvalio, hvala i ja sam mu se zahvalila i što znam, ima i s moje strane pozitivno sve, mislim, isto je komunikativan, vidi se čovjek, radan, vredan, tako da vidjet ćemo još. Dobro, vidite, ja sad više ne zadržam, slobodno uživajte vas. Da, još malo da se ispričam. Tako, ajde, pa ću posle da dođem malo da vas ispitam i ja. Ajde. Ajde. Ajde, ćem početak. Kako ti sviđa od njoža? Pa lepo je mjesto, da. Fino, mirno, tiho. Da, nema nekih utrećenja. Lep ambijent, onda ono sve je super. Nema niko da mi smeta, tako. Da. Dobro, fino. Ti neka romantična duša. Mi umem da budem. Da prirediš onako, da mi nešto. Pa, da. Umem da budem, zavisi od dame najviše. Tako da, tako sam u dvojbi, znači ja sam romantična duša. Volim romantične filmove. Da. I muziku romantičnu. I to je to. Zavisi od raspoloženja najviše. Ponekad i nisam, ali... Zavisi od osobe, najviše. Znači osoba, taj pokretač. I to je to. Ljubav je, naravno, najveći pokretač svega. U životu i... kad je čovjek zaljubljen, ta energija, da. Sve je lako. Znači, sve je lako. I ta energija, što kažeš i to. Mislim da, što se tiče braka i toga svega,
Oni su ranije pričali stalno, ej, ajde, pa što se ne ženiš, šta čekaš ovo. Ali ja nisam upoznao osobu, znači. Da, da. Da ti odgovara taj temperament, da. Ta energija, da, da. Kemija. Ja se nikad nisam obazirao na ljude, šta pričaju, šta pričaju, šta misliš. A ono najgore što je, samo da se oženiš, čisto da se oženiš, to mislim da to ne pije vodu. Pa nije sve ni da se oženiš ako ti neko ne odgovara. Da, da, apsolutno. Posle moraš da se. Ljubav je pokutat svega i čovjek treba da ima i volju, želju. I kad ima žena kući, da ima znači, želju da dođe kući, to je to. Nego da beži iz kuće. Upravo to. I to je ono što što nisam u životu upozna. Osvario se. Da, sve ostalo jesam, to je recimo nisam. To je. Nisam žurio, nisam pravio greške. Čovjek kad ne pravi grešku pa se razvede, još ako ima decu, onda to dupla muka, ono što se kaže, treba da budeš nekom osobom, onda deci ispaštaju. Nije ništa danas ti je to. Ja, to je. Tako da tih problema ja nisam imao. Imao sam prilikni se u ženi, imao sam nekoliko te neke devojke bivše koje su baš tele samo da budu, međutim ja sam rekao ne. Znači, to, da, to nije ti odgovarao i onda da. Da. Mnogo sam dugo fudbal trenirao, to na mene, sam se povredio, imao sam povredu kolena. I onda nisi mogao da nastaviš dalje. To je, da. A to je bilo baš bolno. Da. Ja, ali pričati. Da, mene priča. Pričamo? Ostali sami, ja. Kako ste? E, ja sam uspio. Sveće, romantika, čuvar kuća, život. Svega ima piće, da se osvežite ili da se zagrejete, odnosno. I to. Sve po malo. Tako je, tako. Dobro, kako vam je ovdje, baš je prijatno? Ovdje super, meni se sviđa. Jel da? Pa imamo dosta zajedničkih tema, tako da je. Ima super, fantastično. Jel da? Zrači. Ovo mi se sviđa. Stvarno? Pozitivnom energijom ili... Pozitivnom energijom, da. U svakom slučaju. Da. Ja čujem sve komplimente, ovako, upućuješ njoj što mi se dopada. Pa, zaslužio, pravda. Upravdano. Kao pravi gentleman. Da. Tako, tako. A je dobra. Malo sam vas prekinula. Ja ću vas pustiti još malo da popričate, ali uskoro bi trebalo da krenemo, znači takva je procedura, s obzirom da si ti prvi kandidat, treba da stignemo i do drugog. Ali, naravno, ja za tebi imam poklon. Da, da, me dela. Pa me dela, nego šta, da se zasladi i išli da uživaš. Hvala puno. Taman će teo isto da ti bude lepo ovako kad te možda budeš razmišljao o današnjem danu ili ako se budete čuli, pa eto da zajedno to isprobate. Hoćemo, Bogu, ne imam. Ja idem samo pa vas čekam pa se da lepo zajedno malo još pročiskam. Baš. Može? Može. Divna Irena. Irena je super. Pa dobro, to je to. Znači... Pa to je to, eto tako da se... Za prvi put nije loše. Za početak, ono osnovno sve, pa da skrenemo polako. Ajde da se pozdravimo, svako dobro. I tebi. Hvala, pa sam. Vidimo se. Važi, čujemo se. Aj, svako dobro, prijatno. Mislim, prijatno je dosta. Mislim da imamo dosta zajedničkih tema. Znači, mogli bi da funkcionišemo to druženje kako već ide. I mislim, izlazili bi i zašto da ne. Znači, kafići, bioskopi, pizzerije, deja, to i ono. Prijatno je, izgled je prijatno, sve je okej. Pa zašto da ne? Mislim, ako bi tišao u Beograd, znao bi kog da zove. Ove prethodne dve su bile fine. Fine su bile, ali ova Ana prednjači dosta. Znači, dosta i u svakom pogledu. Znači, ove prethodne dve su bile okej, ali za dve nijanse više. Ana. Današnji dan je bio super. Fenomenalan dan, fenomenalno iskustvo za mene. Fenomenalno druženje sa vama, to mi je dosta bitno. Tri puta sam bio već u emisiji Provodadžija i ovo je nešto neopisivo lepo. Znači, Happy televizija je fantastična, Provodadžija je super. Nemam reći, fantastično. Jel ćeš razmeniti kontakt sa Rovikom? Hoću. Zašto da ne?
Mislim, od druženja kreće sve. Znači, prvo druženje, pa onda... Uglavnom, da. Zašto ne? Razmenio bi broj telefona. Sve zainteresovane dame koje žele da mi se jave, mogu da mi se jave na broj telefona 069-25-19-781. 069-25-19-781. Nisam bila prvi put sam ovde, ali da sviđa mi se baš ovako gde on, ovo mesto mi se sviđa, mnogo je lepo. Ponaša se kao džentlmen i ovako je, voli da deli komplimente kao džentlmen i to. Pohvalio mi je nokte, oči, da dobro izgledam i tako da sam prava dama. Na izgled ovako, kao fizički isto je onako lepi, mislim, muškarac, ono kao standardno, mislim. Pa dotakli smo se tako malo romantike, malo muzike, malo šta slušamo, šta gledamo u bioskopima. Imali smo dosta zajedničkih tema, tako da imali smo priču. Mislim, imamo dosta to da razmenimo ista mišljenja i svidelo mi se, mislim, što ima tako zajedničkih tema, da imamo o čemu da pričamo. Pa bez obzira što je bio malo sneg i kiša, tako da ispunili smo dana neku lepu temu. Upoznala sam jednog novog prijatelja, ja iz... Kad upoznam neku osobu, ja odmah ne mislim samo odmah da ću na brak, na nešto, nego iz tog prijateljstva može se desi... Nikad se ne zna šta može se desi, a to je dobro upoznati i prijaviti se, tako apelujem na sve da se prijavu devojke, momci, provodadžiji i da pokušaju, da nikad se ne zna, može da uspe. Pa nema problema, može da dođe, što da ne. Pa imamo još jedan kandidat da se upozna, ovaj, pa onda ću da vidim, da razmislim sa kim ću i šta će da bude. Mislim, ne žurim nigde, tako da je vreme pred nama. Iz Niša dođu smo u Smederevsku Palanku da upoznamo našeg drugog kandidata. To jest, ja sam ga već upoznala, bila sam ovde, međutim nije se poklopio sa našom kandidatkinjom tada, tačnije nije mu se dopalo što je mnogo mlađe od njega. Tako da sada smo pronašli pravu kandidatkinju za njega, približnih su godina i čini mi se da će mu se dopasti. Ali hajde da vas podsjetim ko je on, kakvu damu traži i čime će on nju osvojiti. Ajmo da ga upoznamo. Ja sam Dragan Kosić, Smederevske Palanke. Rođen sam 71. Rođen sam u Čakovici. Živim ovde u Smederevsku Palanku. Idem malo radim na bubljaku, kuvam kafe, malo vožnju sa autom i tako. Bi volio devojku da nađem srednje klase, prema moje godište. Bi volio da nađem, ne bi nešto mlađe, ne bi nešto mnogo starije među generacije da budemo. Nije važno izgled, važno je iskrenost, poverenje, utisak, to. Jesam veseljak po prirodi. Ako bude sve ko što bude, mislim, hoće da bude i svadbe, hoće da bude sve normalno. Očekivanje odlične. Komšo! Zdravo! Dobar dan, Irena! Miroslav! Jel nas čeka kandidat moj? Da, da. Mladoženja? Dragan, mladoženja. Čeka? Čeka. Sa nestrpljenjem čeka. Sa nestrpljenjem. Kakva je situacija, recimo, iz prve ruke? Jel vi ima tremu? Pa normalno, kao i svako od kandidata. Sad koliko, vidjet ćemo. A, dobro, morat ćemo da procenimo. Dobro, ja njega već znam, znaš. Ali reci mi ti, od tebe nisam do sada čula, kakav je on? Pa, prosečan čovek, kakav može biti, dobar je komšija, tu smo komšije, kolega mi je, radimo zajedno na buljaku. Jel voli da pomogne čoveku? Uvek. Uvek, to je, to je najbitnije. A ovako, što je bilo sa ženama, što do sada nije našao pravo? Jel nema ovde, nema neka za njega? Pa nema, nema. Vrlo je teško da nađeš sad na pravu ženu, iskrenu, poštenu, da hoće da prihvati, on je... bio ženjen, ima dvoje dece. Tako da
Mislim da je malo teže to. A kakva je njemu potrebna? Pa šta znam, to će on da proceni. Mislim da neka prosječna žena 40-50 godina, tako da bi se uklopili u godinama i šta znam, tako da, da bude vredna, poštena, da radi u kući, a sad koliko će da... Jel si ti oženjen? Jesu. A, dobro, dobro. Okej, ajde idi ti njemu javi da mi stižemo. Dobro. Idem ja odmah po mladu, mislim čula sam se ja s njim telefonom, ali čekala sam tamo unutra. Da. Idem ja odmah po mladu pa da se upoznaju. Može i da pristaje. A ja da ga iznenadim. Da, ti ga obavesti da, da dolazi. Dobro. Da stiže za koji sekund, a može i da pristavi kafu za nju. Može, ajde, može. Stižemo. Ajde, vidimo se. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam Dragan. Ana. Ja sam Dragan. Koji je mladoženja, ali i oba dva. Vi odlučite. Pa dobro, vidjet ću, razmislit ću. Šta bi vi volili da, ko nas dvoje da bude? To si hteo da me malo zbuniš. Ne, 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 ne. Nema potrebe. Pa ne znam, delo je mi... Ko vam se više sviđa? Pa mislim, ovaj je malo čutljivi, da je on sad tu malo da se ženi. Ovaj? Da. Što čuti? Da. Moguće. Čim je on došao? Moguće da, da taj čutljivi... Da, dobro je, kod vas je baš toplo. Jeste. Van malo da se ja raskomotim, pošto da, je... Da, se vi raskomotite. Oslobodite. Evo, nije problem, tu? Može i ovde. Gde ja mogu da sednem? Evo, tu izvolite. E, hvala. Evo, za vas kafica. Evo, ja ću malo ovde ovako, možda je bolje da malo... Tako, zbog šporeta da je... Tako, pošto ja nisam kandidat za ženitbu. Pa, ja to vidiš da sam ja... Da, da ti grijem, smeta. Ali vidiš da sam drago ja postavila. Da. Kako ja se više putem, smetam, kako drago mi je da ste pa, se mi upoznali. Pa super, ja sam iz Beograda. Dobro, ja odo. Ja je pozdravljam. Tako, viđenja, želim svaku sreću. Hvala. Ali mi da pređemo tamo na, u drugi sobi. U drugu sobu? Da, najbolje. Kako kažeš? Ja mislim da je tamo bolje. Ovo je komšija otišao. Dobro. Vidimo se, komšo. Zdravo, ja sam Dragan. Drago mi je, ja sam Ana. Odakle ste vi? Pa iz Beograda sam. Dobro. Da, bavim se ovaj agencijima svoje nekretnine i tako. Čime ja se ti baviš? Ja sam rodom sa Kosova. Da. Živim ovde u Smederskom Palanku. Bavim se sa kafama, pobubljacima. To radim, mislim, godinama i ovom. Bio sam oženjen, imam dvoje dece, pa svi su odrasli, svi su svojim putem, svi su svoji ljudi. Sa ženom sam se razveo. I nismo mogli da živimo dalje. Da, da, to je prosto što kaže ovako, kakve žene ti privlače ovako na prvi pogled? Pa nije važno. I izgled, nije važno šta je. Da. Važno je da bude čovek. Da. To je najvažno. A nije važno šta je. Da, da. Da bude neka domaćica malo, da imam sa kime da popričam, da bi imao da sa kime da izlazim. To, mene treba žena. Pa, no. A vi imate koga? Pa ja sam isto imala jedan brak, pa smo se ono razišli. U inostranstvu sam bila, pa ono tamo i tako. Šta imate sa djeca? Slobodna i tako, pa eto, nema. Nemaš djeca? Da. Nemaš djeca? Nema, nema. Opšte? Pa šta bi ti da ti žena radi sve? Da kuva? Pa, ili još slušaj nešto me. Da radi pored kuhanja? Pa nije, da bude pored mene. Da izlazimo, da prošetamo, da ja, na primjer, da me dočeka, na primjer, kad neće. Na primjer, da u kući, da imam sa kime da popričam. To mene treba žena. Da. A ne, treba mi žena. Komunikativno. Da. To. I obostrano poštovanje. Poštovanje, to mi treba. Da. I ja prema nje poštovanje, ona mene. I to ću ti kažem.
Da, šta te ovako najviše privlači kod žene, mislim, ono, na prvi pogled. Ne možeš ti odmah sve da znaš, dok čoveka ne upoznaš. Bilo žena, bilo muž. Pa dobro, mora prvo da prođe malo i vremena. Ti ne znaš kakvi sam ja u duši, ti ja ne znam ti kako si u duši. Pa naravno, zato ima kažem. Nas dosta, da ti kažem, sad ima dosta ljudi kvari. I hoću da ti kažem, mene treba žena koju mogu da je cenim i ona mene da ceni. A ja i ti dobro, da, možemo ali... da pokušamo, na primjer, kroz život. Ali da. Dobro, ali osnovni red, na primjer, na prvi pogled, da li ti se žena svidi da bi mogao dalje da sarađuješ. Ako ti se neko ne svidi ili meni, na primjer, ne možemo da sarađujemo dalje. Pa šta ti kažem? Od toga kažem. Da li ti je to bitno, razumeš? Ugled tvoj dobar je i vidim da je ovako imaš, mislim, malo ponašanje, vidim da je dobro, to ću ti kažem, dobro je. Jel ima harizme od mene? Ali voliš harizmatične, atraktivne žene? Pa volim da... Ili mi se plašiš malo da upoznaš takvu, pa onda jesi malo ljubomoran? Nisam. Pa onda, ja gdje sam bio ljubomoran... Ili se plašiš lepih žena? Ne plašim se. Ne, treba žena, čovjek da bude samouvereniji. Od ljubomorstva nema ništa. Tako je. Ja da sam ljubomor, ja bi se čuvao brak i ovo. Ali ja nisam ljubomoran. Ja volim ženu kad pustim da ode sa svime da razgovara, ko ja što razgovaram. Da imaš poverenje, ja mislim, tvoje. Da, poverenje, tvoje poverenje utisak i to. Ja radim dole, mislim, sa kafom i ovo. Da. Ja sa svakom ženu, sa svakom muškarca, ja mene je to posao. Pa, ja ako ne budem nasmejan, ne budem veso, da. Od mene neće niko da kupi tu kafu i to. Da. I ako ti je tu žena, na primjer, sutra ja budem, ako šarmiraš, ja već ne bi bila ljubomorna. Važno da prodaš, da doneseš pare u pare. Kuću. Bitno je u kući da se donesu pare, a nije bitno ovaj. Ali mora poštovanje da ima. Ba da, normalno poštovanje. Mora i prema žene poštovanje i žena prema muškarcu i to. Da, jesi ovako romantična duša, voliš li da iznenađeš? Volim. Izvoli se, jedno znak važno. Na čokoladu. E, hvala. Izvoli. Hvala, evo, neka ovdje. To. Što si mi dao čokoladu i sad se smiješ. Pa treba sam malo ranije. A ne, pa to se može i kad krene, može da mi da čokoladu. Nije nikad kasno da se da poklon. Važno da znaš da iznenadiš. Kako i mala to? Sitnica. A, hoćeš da vidiš moje auto, da vidiš što sam ja kupio neki novi auto. Može. I malo da se prevozamo. Da vidim. Može, ja idem da poprimim auto, pa može. Ti ako želiš. Pa gde idemo da se malo... Pa idemo da vidimo u onaj crkvu. Manastir, Kaperin. Može. Da odemo da vidimo. Važi, ajde spremiti pa ja to od mene. Važi, ajde. Dok se on pripremi da nos da. Gde pročaskamo. Da. Kako su kolačići? Pa dobri su za početak, da, on je ono... Dobro, nisu domaći, ali kad... A, ako dobro. Nešto bude, biće domaći. Da, važno da je... Isto kao i domaći, to je pravljeno. Da. Kako ti se čini, evo, mislim, tek ste se upoznali par minuta? Pa, eto, na prvi pogled mi deluje okej čovek i vidim, drži do higijene, to je isto mnogo važno i ovako komunikativan je, otvoren je. Znaš, ono što možeš malo na početku, da to se je. Vidi da on osnovno, a sad za dalje vidjet ćemo. A dobro, lepo, mislim. Da. Lepo ovdje sve pripremio. Da. Mislim da si mi se dopalo, pravo da ti kažem. Da. Jer malo se, znaš, vidim, trudi malo ima se, i, da, trudica. Ima malo i tremu, malo ono, kad pitaš ga kao, nije baš, ali dobro. Ali dobro. Biće to sve okej. Čujem da je predložio da malo isprobate njegov novi auto. Pa i to mi je rekao da idemo to auto i da idemo negde, da li manastir ili crkvu ima i to je pominjao i onda da malo vidimo. Ja volim to isto. Taman ovaj kraj da obiđeš. Si bila nekad u ovom kraju? Nisam, prvi put sam, taman. Da. A zato kažem, baš me zanima i vidim ovde da slavi, baš sam ga pitao. Ovako, znaš, otvoren je dosta i to mi se sviđa. I... Taman. Da li, ne možeš sve od
Znaš, za kratko vreme, to je normalno. Ali dobro, osnovno, ono najvažnije za početak, to je ta komunikacija i malo te pozitivne energije s jedne i druge strane. To je super. To je. Nodi. Znači, to je bio moj omiljeni crtani nekada. Da. To je Nodi i Nodi, on je nešto tamo istraživao. To kao ja danas, Bože. Da. Ove, dobro, idem ja do njega. Ti se polako još malo posedi, pa se spremi i dođi. Ovdje smo ispred kuće. Baše, Au, kakva mašina, Gagi, svaka čast. Pa, koliko ovdje ljudi može da stane? Pa, sedam ovdje. Sedam? Sedam. Še, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, gdje sedma? Sedam, ja sam skinuo tamo, zašto moja mašina... Da stane mašina. Da stane mašina moja, ona, radna. A, dobro, dobro. Svaka čast, dobro. Samo pet, pet putnika sad može. Aha. Radi, ja zašto radim se ovaj auto, Mislim, dobro je ovo auto, ono, ako ćeš negdje sa društvom ili ako krenu deca u ulici, može. Suda, znači, ovaj auto može da ide. Znači, evo, ima već godinu dana što sam ga kupio i radim s njima. E, super. Ali reci mi, kako ti se dopada kandidatkinja? Pa vidi, hoće mislim da priča, hoće sve, mislim, lepo ima ponašanje, lepo hoće da dogovara. Promenili smo mišljenje među mene i njem. I sad šta će da bude, vidjet ćemo da promenimo broj telefona i šta će da bude, mislim, dalje. Dobro, ide ti po nju, ona te čeka da je pozoveš u kući. Pa onda vraćim vas ja. Ajde. Ovdje, mali smo došli. Stigli smo, baš je lijepo mjesto. Da. Ovo je jako staro, mane se pivo. Da, osjećaj može. I ovdje ti kažem... Polako, da. Jako lijepo ovdje, vidiš preko leti. Mnogo... Ima turista, je li ono? Da, ima dosta. Ovdje jo. Kao konak možda se spava. Može, mislim. Može. Koliko je staro ovdje? Pa mislim ima 500 godine i ja. Viš kako je lijepo ova napravljena. Da, vidiš kako izgleda kako ima lijepo, stara. Mm-hmm. Evo, vidiš. Baš je lijepo mjesto, da. I jako je lijepo ovdje. Hoće ti kažem leti, ima i kršćenje, ima i slave. Viš kako oni uveli lijepo loze i to. Ruže. Da, ima. Lepo održavanje. Lepo održavanje je to. Hoće ti kažem. Jako. Koliko puta dođeš godišnje? Pa, zavisi neki budu 2-3 puta. Da. I ovo. Zavisi do svoje vremena i to. Mm-hmm. Ali ako ima, bude, mislim, lepo je i ovo. Vidiš ova čašma kako je urađena lepo. Kao jako. Burenci. Da, burenci. I ovo. Lepo urađeno, vidiš, i ima, lepo je, jako, lepo ima preko leti, lepo je, mislim, i ono, gosti, mislim, puno dođe narod, poslije čuje, mislim, traži ljudi lek, i svuda idu, mislim, da traži ljudi lek. Mislim, ova crkva i deca koji, mislim, žene koji nemaju decu, za sve. Mislim, ova crkva. Mislim. Pa da, treba vjerovati, ima nešto. Pa je, svaki manastir ima svoju moć. Sveti Despo Stefan, molim Boga za nas. Pa moli se Boga i to. Da.
Igu. E, baš mi drago što sam prvi put i da sam došla u ovo mesto. Baš mi vajde, drago, bićeš, jer ja baš ono... Bićeš, vajde, opet da dođeš da vidiš i... Pa, mislim, preko leti jako lepo vidiš šta je. Održavanje lepo. Tu je. I... Ima tamo, mislim, Češma Bunarska. Da, da, sad ćemo mislim, polako, za... da. Ovdje, mislim, kiselo je. A ova dole je najstarija, da? Ona skroz tamo dole, ona najstarija. Ona je prava, ovo je da, onda. Mislim, sve su oni pravi, to je jedan bog bio. Mm. Ali hoću da ti kažem... Da, da, polako. Ona je naj... mislim, najstarija. Da. Mislim, crkva je. Jo. Da, samo moramo ovde polako. Da. Pazi, polako. Polako i sigurno. Da. Dobro, ove godine nema snega. Da. I evo, hoću da ti kažem. Kako su putevi čudni, vidiš. Pa sve dobro su putevi. Sve se to namesti negde ako nešto otvori ti se put, da vidiš. Ovo drvo, vidiš kako je lepo. Pa vidiš, ovo je ona kolipa. Koliko nama gori, godina, da. Da, vidiš, ima lepo stolice, vidiš kako da, pa, lepo. Da, pa ljudi se nemoj sad hladno. Ima tamo Bunarska. Pa. Znači, evo, ovdje vidiš sve to. I ako bude, mislim, ovo je najstara crkva. Nemo mi da uđemo tamo, a sveće. To su. Ne može sad. Ajde vidimo taj bunar prvo okolo, pa ćemo da uđemo. Tamo dole. Gde je taj bunar imamo? Ovde dole. Ovde se vam, mislim, čuti. Sve te vode, evo. Idemo. Vidiš. No. Vidiš ima. Da, da, vidiš kako je lepo. Patke, vidiš kako ima sve lepove. Vidiš, kako lepo su napravili. A? Tamo oni ide održavaju posljednici i evo. Dođe, da. Vidiš ovo. Vidiš, lep je labud, održavaju. Jako lepo je ovdje održavaju, vidiš, oni imaju svoje ovo. Jako lepo. Ima tamo isto bunar, je ovdje je tamo bunar za vodu i ovo. Ja, kako je srećan. Neće, srećan. Nego je srećan. Kad vidi narod i ovo. Da, da. Pa zna zbog čega navadio se, znaš, raduje. Da. Evo, čekam ih ovdje na izvoru. Kažu da je ova voda dobra za oči. S obzirom da ja malo slabije vidim na jedno oko, pa ću da ispravim da vidim kako je to. Naravno, ovdje ima i delić da se ostavlja novac, tako da... Sad ćemo da vidimo kako su svi oni proveli. Obišli su sve, tamo i životinje, tamo i konak. Sve ga ima. Evo ih stižu. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Ponovo. Bog pomaže. Bog pomogao. Evo, ovdje je izvor te lekovite vode. Dobro je za oči. Da. Duše već je malo napunjeno, ali pomalo da izvučemo još vode. Da nam pomogneš, Dragane? Da. Hoćemo. Ajde. Samo još malo. Da vidimo kako se to radi. Sam ja prvi put ovdje. Dobro je. Tek sad vidim koliko je duboko. Odlično, da. Ja zamorim ovdje. Kako je ljudi? Divno, divno, baš lepo mesto i volim tako nešto da... Nekako mi deluje blaženo kad dođem tako da... A prvi put sam ovdje. Hoćeš malo da vode da piješ? Obavezno. Hajde, probajte. Dobro, uzmi ti isto, ajde, nema veze. Uzet ću ja, evo, ovako.
uzmemo zajedno. Ajde. Ajde, Bog će ti pomoći. Da, ajde. Ajde. U ime Otca, Sina i Svetog Duha. Amen. Eto, da vam da zdravlje pred svega. Nadam se da ste uživali danas. Dragan se baš potrudio, Boga mi. A lepo mesto da se izoveo. Zato ti ja dajem ovaj naš medijala parki paketi i da uživaš. Zato. Ja to, ide kolače, hvala. Pa, da se vas zove polako potrudite i da čujem vaše utiske. Može? Može. Važi, Dragan, eto, drago mi je što smo se upoznali. Ne promenimo broj telefona. Baš, eto tako pa se čuje. Ajde, svako dobro. Svako dobro. Prijetno. Prijetno. Ajde. Vidi se da je žena dobra. Vidi se, hoće da priča, hoće da razgovara. Hoće, mislim, da se druži. Sve najbolje, mislim, od nje. Pa vidjet ćemo šta će da bude posle o tom potom. Pa nadam se da je uživala u mojoj vožnji. Po fizički lepa žena, zgodna žena. Sviđa mi se, jako lepa žena. A današnji dan jako mi bio lep. Lepo sam se proveo i ostavila mi ona jake dobre utiske i sve dame može se da se javi na moj broj telefona 064-30-22-673. 064-30-22-673. Sve dame može se javiti. Ćao. Pa opisala bih ga kao pozitivan, nasmejan čovjek, duhovit, šaljivdžija, komunikativan. Tako, za ono prvi utisak, što znam, ovako vidim da je isto kao gazda, čovjek je vredan, radan. Onda isto je džentlmen, ovako pažljiv. Pa pričali smo, ovo gde smo išli u ovaj manastir, smo tu obišli lepo mesto, onda pričao mi njegovu priču. Kao šta radi, čime se bavi, tako. Pa vozi lepo, iskusan vozač. Pa rekao mi je da razmenimo brojeve, da ostanemo u kontaktu, da se družimo ovako kao ne mora nešto ako ne bude ozbiljno, da budemo kao prijatelji. Ništa navalentno i tako. Pa oba su kandidata ovako što se tiče dobri, komunikativni, ali što znam, ono, ostaću s njima, mislim, ono, u prijateljskim odnosima za početak, ništa ne znam, još nisam se odlučila ni za jednoga, tako da. Pa ostaću i sa jednim i sa drugim, ono, u prijateljskim odnosima. Ništa sad ne mogu da odlučim još dok ih ne upoznam. Rekla bi svima koji žele da upoznaju srodnu dušu da se obavezno prijave upravo Dadžije i da je to jedna lepa avantura da mogu da upoznaju prijatelja. Ne mora odmah da misli samo na brak ako ništa, razumeš? I onda, mislim, obiđeš neka mesta koja nikad nisi i sanjao da ćeš obići. I tako kažem svima koji su slobodni da se prijave upravo Dadžije, da je mnogo dobro i upoznaju prijatelje i dobru voditeljku i celu ekipu i kamermane i ceo Happy televiziju. Pozdravljam što mi je omogućilo da učestvujem u emisiji i ovim pozdravljam sve koje gleda televiziju Happy. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja današnje emisije i moram da vam kažem da sam se sjajno provela, da je bilo lepo i kod jednog i kod drugog kandidata. Uživali smo zaista, nadam se i vi kraj malih ekrana. Mi se ubrzo vidimo ponovo. Možete nam se javiti na dobro poznat broj telefona 064 880
4085, ukoliko tražite nekoga baš za vas, ili nas možete i pronaći na društvenim mrežama, ja sam upisana X Irena X, javite se, tu smo za vas. A mi se vidimo već nekom drugom prilikom. Ostanite uz program Happy Televizija. Doviđenja!